Dobar dan, dobri ljudi, gde ste, kako ste, šta radite? Juče sam se vratio s kopa i shvatio o čemu želim danas da pričamo. Toliko sam se prejeo nekih rebaraca, pa onda neka druga kafana, pa vamo, pa tamo. I ja sam zaključio da neću da jedem uopšte ceo sledeći dan, to jest danas. Samo je pala bulletproof kafa. A pošto nam idu praznici, bit ćete u sličnim situacijama vrlo često. I ovde želim da vam dam neke ideje, neke alate i neke principe koje možete da iskoristite da se ne upropastite totalno za praznike, nego da jednostavno ne propustite ništa, uradite nešto dobro za sebe i imate neke, ajde da kažemo, svesne izbore ili dobre izbore. Sad ćemo da nastavimo priču, idemo u prvi tim. Aha, aha, gdje ste bre, braćo? Vreme odmora ili ti vreme kad ću ja sad da treniram? Najgore je kad imaš osjećaj da nešto propuštaš. Najgore je kad se kao odričeš nečega i gledaš druge kako je u ovom slučaju jedu, a ti ne smeš da jedeš. I onda druga strana svega toga je da ti jedeš sve vreme kako ono ti dođe, bukvalno, a to nije tako dobro. E, šta je tu za praznike, zezanje? To što u suštini hrane ima koliko hoćeš. Svaki frižider kada otvoriš u ovo vreme, sigurno ima ruska salata, sigurno ima neko ladno prase, sigurno ima brdo toga nečega što možeš da gruneš na hleb i tako dalje. Ono što bih vam prvo rekao u vezi svega ovoga, gledajte da se obročite, gledajte da jedete 3, najviše 4 puta dnevno, može i 2, može i jednom, pričali smo o tome dosta. Nemoj da dozvoliš sebi da sve vreme nešto jedeš, jer taj binge eating, tako se to zove, je najgori, jer ne dozvoljava našem gastrointestinalnom sistemu odmor. Šta znači odmor za naš sistem? Kada varimo hranu, kada jedemo u suštini, hrana kreće da se vari u ustima, preko pljuvačke, kroz jednjak ulazi u želudac, tu se u kiselini raspada i onda ulazi u tanko crevo gde se većina hranjivih sastojaka apsorbuje u naše telo i u debelo crevo gde još ostaje malo nešto soli, malo nešto vode i tako dalje i onda se izbacuje kroz analni otvor ono što je ostalo, ono što nismo iskoristili. I sad zamislite ceo taj proces kroz jednjak, u želudac, kiselina, pa odlazi u tanko crevo i taman na želudac kaže dobro je, ova kiselina je bila jaka, moram malo da odmorim, pap slatkiš, pap jabuka, pap još nešto i onda ide ručak. I u stvari, to mi radimo sebi, mi pravimo jednu atmosferu gde se sve vreme ponavlja isti proces pre nego što se završio prethodni ciklus. To je ono prvo što možeš da uradiš za sebe. Jedi lepo, jedi sve, jedi ogromne količine, ali onda nemoj da jedeš nekoliko sati i tako, osim što će GI, gastrointestinalni sistem, da se odmori, odmorit će se i tvoji hormoni, zato što svaka hrana koju pojedeš, postoji neki insulinski odgovor na nju, postoji još neka fluktuacija drugih hormona, to je ono što tebi pravi problem. Zato su svi lenji i debeli za praznike. Idemo dalje. Napolo sam od žaka, dobro sam. Stajem dalje, koračam natrag, dijagonalnu stranu, kip i vraćam se centralna linija. Evo vam uspore snimati. Stanje je redovno, ljudi, dobro je da nije neko gov slačenice. Druga stvar, kad se dotakava već tog insulinskog odgovora našeg tela, mi možemo njega da prilagodimo. Ako te čeka neki obilan obrok, pogotovo pun ugljenih hidrata, nekog džanka i tako dalje, super je da se angažuješ pre nego što jedeš i da na taj način napraviš na neki način dug u svome telu za tim ugljenim hidratima. Jer ako, na primjer, napraviš 50 do 100 čučnjeva pre klope, tvoje telo će tražiti te ugljene hidrate koje ćeš da mu ubaciš, bit će spremno da ih apsorbuje, bit će spremno da ih preradi i onda samim tim, bez obzira da li ih je dosta, da li su teški, neće toliko biti loše za tvoje telo. Tako da eto, možeš da uradiš neku tabatu, možeš da uradiš neke čučnjeve, neku dugu šetnju, neki mali trening i tako dalje. Sve zavisi na kom si nivou, čime se baviš i na koji način. Telo može biti spremno da dobije junk i pogotovo za praznike, dobro je da znaš kako da ga spremiš. Pa evo šta je ovo? Pokaži brate. Opa! E, pazi, ali on tebe bije, daj ski važu postoju. To! Koliko je važna ta aktivnost i korisna pre klope, još je mnogo važnije da posle klope malo prošetaš
i da jednostavno uradiš nešto dobro odmah za svoj gastrointestinalni trakt. Volim da kažem to gastrointestinalni, zato što se osjećam nekako moćno, osjećam se kao verbalna kura. Šalim se, naravno. Mislim da posle klope, kada šetaš, pre svega pomažeš da se hrana slegne, utičeš i na insulinski odgovor tela i još neke druge stvari. Čak ima neki kineski mudrac, mislilac, koji je rekao da 100 koraka posle svakog obroka znači da ćeš da živiš 100 godina. Mada mislim da tad nije bilo ovog modernog života, moraš svašta nešto da radiš i da imaš mnogo sreće da bi živo 100 godina, ali ovo je neka stvar koja vrlo lako postaje deo tebe, vrlo lako ti pomogne, odmah osjetiš da ti prija, odmah osjetiš da ti odgovara. Pre svega eliminiš onu veliku težinu posle obroka. Za vreme praznika svi obroci su takvi, mora ti bude teško. Tako da, ovo je super, ovo je možda i najbolja fora koju možeš da uradiš za sebe i da zadržiš za zauvek. I nisam ja slučajno izmislio tu aktivnost. Znate onaj konvencionalni koncept odmora gde ljudi kažu sad ću da ležim i da ne radim ništa. A znate od čega se odmara? Sedeo u kancelariji i kuca ovako. I sad od tog kucanja kao treba da se odmara time što dve nedelje neće da radi ništa. Možda tebi jeste umorna glava od toga što radiš, od toga što radiš za drugi, od toga što radiš ono što ne voliš, ali telo ti nije umorno. Telo je napravljeno da se kreće sve vreme i ja mislim da je mnogo glupo ne kretati se, jer onda ti treba odmor od odmora. Onda u stvari tek treba da se aktiviraš i da stvari budu okej. Okay. Desi burazeru kako ide. Tako da mislim da je jako važno da to shvatiš i da uopšte ne budeš u fazonu da ćeš od bilo čega da odmoriš tako što se nećeš kretati, sedećeš kući, bingeovaćeš Netflix ili bilo šta drugo, nego jednostavno kada odmaraš od svog posla, koji je posao, ti se odmaraj tako što se krećeš, šetaš po prirodi i tako dalje. I to će mnogo da ti pomogne da se ne osjećaš loše za praznike. Mi smo se u suštini u ovom videu našli zbog toga. A vidi ko se pojavio tu u mom filmu, u svakom filmu se pojavi i svaki put kad mi treba pomoć se pojavi, evo sad će da me... Major. O, vidi. A gdje ga je kačketić, jeli? Kačketić, to je znak RVPO i znak motora, mlaznih avionskih. Čovjek bre zna bre, razume se u avione, nego kola nema pojma vozi. Izgleda su svi izašli da ovaj novogodišnji krug naprave i to je to. Novogodišnja vožnja kolima, a vele? Da. Kad je kiša i kad je nova godina. A kad je nova godina i kiša, ludnica. Treba da pokupim auto, Čale me doveze do Slavije. A što s obzirom da me napala glad, ne bih baš mogao treniram. Zdrava hrana. Nisam baš siguran da je mnogo zdrava, ali ima nešto zdravo sigurno. A u prilog? U prilog dobroj ishrani za vreme praznika ide i neko planiranje. Znači ne kao ja, ne ovako napala te glad kao seljaka i onda moraš da pojedeš nešto. Nego malo isplaniraš, znaš kad ćeš jesti obilno, znaš kad nećeš i tako dalje. Evo ga moj čovjek, evo. On se brine da moj BMW bude najbolji BMW u ekipi. Svaki put kad uzmem auto od tebe, u fazonu sam vidi ga kao novije, evo. A u stvari ništa. Tako mi osjećam. Evo ga, brate krivac. Za drmusanje. Aha. Nosač top. Motora. Top. Krivca smo eliminisali, neće da se drmusi. Neće da se drmusi. Što je lepo vratiti se u svoj auto, nema lepše stvari. Sad da pričamo o jednoj dosta drugačijoj stvari nego ovo prethodno, a to se tiče našeg tela. Dakle, ranije, kada je život bio mnogo dosadniji, kad je sve bilo sporije, kad je bilo mnogo manje zanimljivosti, mnogo je lakše bilo čuti svoje telo. Nama telo daje raznorazne signale. Svašta nas nešto malo boli, a mi ne osjetimo. Svašta nam nešto smeta, a mi provalimo tek kad nam previše smeta. Ali, na primjer, jedna od glavnih stvari je da mi više ne znamo koliko smo gladni, kad smo siti, da li je to uopšte što nam telo sada govori, glad ili neka navika ili nešto drugo. I tako, pogotovo kad su praznici, kad je slava, pa pojedeš radi reda, pojedeš da se ne baci, pojedeš jer ćeš da ostaneš mali, pojedeš da ispoštuješ ovog ili onog koje je napravio klopu i na kraju ono, mnogo ti je lako da se prejedaš i još ono, sipaš dok pričaš, dok drndaš telefon i to i uopšte ne možeš da provališ kad si sit. A u stvari, to što ćeš dobro žvakati hranu, što je u stvari jedan od mojih prvih saveta za svakoga ko će zdravo da jede, omogućit ćeš sebi da to eto malo sporije uđe u tebe i još ako malo oslušneš
kako ti se telo osjeća, šta se tu događa, vrlo je moguće da ćeš shvatiti da više nisi gladan čovek i nećeš se prejedati, i to mislim da je jako bitno. Dakle, slušaj sebe, jedi kad si gladan ili jedi naravno određene neke količine hrane, ako meriš svoj unos hrane, to mislim da je jako dobro za svakoga ko želi da krene da jede zdravo. Ali ajde, s obzirom da su praznici, samo jednostavno izdoziraš tu klopu, piješ dosta tečnosti i sigurno da će frka biti dosta manja. A cirkanje? Gde je cirkanje? Cirkanje je okej, okay, razumeš? Nije cirkanje nešto s čime ti si prekršio 7 Božjih zapovesti i tako dalje. Ali cirkanje je jedna loša navika ako cirkaš svaki dan, ako cirkaš neumereno, ako ne piješ vodu zato što te to dosta dehidrira, onda jednostavno, iako to nije mnogo zdravo, tvoje telo može da se izbori sa time, ali onda ako popiješ bez veze pred polazak još 3 komada ili ne piješ vodu ili tako dalje, možeš sebi jednostavno da napakostiš mnogo više od toga da podržiš te neke socijalne aktivnosti, druženje i tako dalje. Tako da ja kažem, ako treba da se cirka, pre svega dobro se najedi, da to sve bude cool za tebe, to je prva stvar. Druga stvar, kreni odmah da sečeš cirkanje vodom. Dakle, vrlo bitna stvar, sve vreme se hidriraš i, na primjer, ako piješ žestinu, sasvim je okej okay da jednu čašu vode popiješ uz jednu časičicu za žestine. Vrlo moguće da te neće boleti glava, vrlo moguće da će alkohol mnogo lakše ti padne, a svejedno ćeš se nacrkati, potrudit ćeš se ti dovoljno da promeniš to svoje stanje svesti. Tako da eto, dobar neki primer šta se može uraditi. I ono, mi uvek imamo te neke ekstremne ideje u svojoj glavi, ili cirkam ili ne cirkam, kad cirkam neću, a pazim i ovo i ono. U stvari, realno možeš da popiješ nekoliko pića, da se super osjećaš, da se još bolje socijalizuješ nego kad si straight i to, a da opet ostaneš u okviru nečega normalnog, da ti sutra ne propadne dan. I na kraju krajeva, alkoholna pića, pogotovo žestoka, su puna šećera, sigurno da sebi možeš da pomogneš ako ne popiješ 5 dodatnih pića, na više frontova si bolji. Ma gdje je moja ljuba? Ti mali, jeli, pa gdje si vrije? Ma gdje si, a? Pa šta si ti ljubiš, jeli? Sad je vreme da se trenira. Znate šta sam provalio? Nikad neću izgubiti motivaciju za treningom. Izgubio sam motivaciju za presvlačenjem. Dakle, sad dolazim obučen za trening i rešili smo sve probleme. Biće to jedan kratak kružni trening, s obzirom da kad se vratim sa snowboardinga, to je bar 2-3 dana ono ozbiljan neosjećaj za svoje telo. Tako da uživajte u tom dirovu. Je nešto važno i gotivo. Ne znam. Ova! Izvinite zbog malog nereda, ljudi. Zaključio sam da ovde svako spušta šta god hoće i šta mu padne na pamet, pa da se ovo moja kancelarija. Videli ste mali kružni treningić kako sam ga napravio.
kad se vratim sa skijanja imam osjećaj da su mi noge ovako, bukvalno, ja kao radim neke čučnjeve, ono, totalno nisam svoj, bukvalno, nego, nisam vas doveo zbog toga, nego da dam jedan veliki shoutout ekipi iz Huawei-a. Poslali su mi svoj novi pametni sat, Huawei Watch GT 3. Mogu vam reći da jako nisam lik koji nosi sat, niti volim nešto previše elektronike, ovaj sat ne skidam već danima. Ako me pratite na Instagramu, vidjeli ste da sam merio koliko sam prešao na snowboardu prethodnih dana na kopu, koja mi je bila maksimalna brzina, mislim da ima nešto 77 na sat, što nije loše, pazi, za snowboard. Meri koliko si kalorija sagoreo, šta si ostalo radio, koji su ti nivoji stresa u toku dana, to je kombinacija količine kiselnika, pulsa, temperature i mnogo toga drugog. Ima brdo sportskih modova, osim što meri koliko si prešao na snowboardu trčeći, koliko si sagoreo kalorija, možeš čak i da kupiš neke planove treninga, što je baš super. Ima još brdo nekih gotivnih opcija koje, ono, svako će naći nešto što mu je gotivno od svega ovoga i može da se poveže sa pametnim telefonom do one mere do koje ti to želiš, dakle ne nešto da te smara, nego tačno da ti izađe ono što ti treba. Uz to, ako me pratiš na Instagramu, tj. Ako me ne pratiš na Instagramu, zaprati me, ako me pratiš na Instagramu, znaš da ovaj sat ima i onu fancy narukvicu metalnu i da može da menja izgled, znači ovo je sad neki custom fazon koji sam ja napravio, ali u suštini može i da menja izgled, tako onda možda ga nosiš na delo, možda ga nosiš na kupaće, gaće, sve ostalo, baterija traje 100 godina. Ja sam baš zadovoljan, iskreno, i ono, zanimljivo mi je i da se zezam s ovim i da znam o čemu se tu radi i da vodim neku evidenciju i da me obavesti. Čak šta je meni najgotivnije, što kad nemam telefon pored sebe mogu da se javim na ovo, da hodam normalno, ruka mi je dole, a čovjek me čuje najnormalnije šta pričam, dobar mikrofon, dobar zvučnik. To je to, toliko, shoutout za Huawei, a mi idemo dalje da pričamo, da završimo priču o ovim praznicima i o ti mali prasići koji su nastradali. Opalac, ljudi, cijel dan nisam jeo, evo sad je 6:30, boga mi, ja na onoj bulletproof kafi i indijskim orasima, ali verujem da je ona hrana od juče još uvek u meni, dakle, to je gomiletina mesa i svega ostalog. I mogu vam reći da mi prija ovo, iako sam uvek bio uplašen da kao kad ne jedem cijel dan da ću da kaliram, jer ja inače teško dobijam na masi. Znači, to se nije desilo ni jednom, često to radim i mnogi moji mentori, Ben Greenfield, na primjer, on čovjek ne jede subota od večere do nedelje za večeru. To je neka, ajde kažem, mala autofagija koja može mnogima da prije. Evo, ja sad mogu da vam kažem, lepo sam odradio trening, dobro se osjećam. Malo sam sada utihnuo, ali verovatno kad se najedem da će mi trebati nešto vremena da preradim sve to. Tako da je dobro da prvo popričam sa vama. Ovaj posljednji deo se tiče izbora. Konkretno šta kada biraš, ja mislim da pre svega treba da se najedeš povrća. Ako niste gledali onaj moj video besplatni plan ishrane, to je ovo, obavezno to pogledajte. Tu pričam između ostalog ove završne stvari, ali i neke od ovih prethodnih i mnoge druge. Ako se prvo najedeš povrća, vlakna i voda, oni će da zauzmu mjesto u stomaku, vitamine i minerale ćeš uneti, što je dosta zdravo, dosta ti je potrebno, i na taj način zauzet ćeš jedan deo u stomaku, a onda možeš da zadovoljiš potrebu za proteinima. Jeste da je navika da se jede sve zajedno, ali opet možeš tome da se prilagodiš, da se onda najedeš mesa, jaja, mlečnih proizvoda kome prijaju ili nekih biljnih izvora proteina. Evo ga video u kome sam pričao o biljnim izvorima proteina koji je baš strava i mislim da mnogima može da pomogne. U svakom slučaju, eto, pojedeš prvo povrće, vlakna, pojedeš proteine, to zauzme dosta prostora u stomaku i onda ostaje mjesto da probaš i rusku salatu i piticu i da gricneš repić od praseta i sve ostalo, i naravno da to bude umerenim količinama. I onda još jedna stvar koja se tiče izbora, dezert. Svaka organizovana klopa ima dezert. Onda, ukoliko znaš da ćeš imati frku za slatkim, ukoliko moraš da se zasladiš, ja predlažem, kao i u tom videu od 40 minuta, da odmah obrok poklopiš nekom jabukom ili kivijem, zato što će to u svakom slučaju da zasiti tvoju potrebu za slatkim. Onda opet možeš da probaš dezert. Praznici su, sve ok, napravit ćemo taj izuzetak, taj izbor. Ako probaš to slatko, to je mnogo bolje nego da pojedeš 3 porcije, što je moguće. Moj kum Draško stalno priča da u stomaku postoji odvojeni prostor za slatkiše, ono, ožderemo se nečeg slanog do bola i onda
kao sad slatko, ono, gladan je slatko, ga ne može da zine za slano. Ne verujem u to, ne postoji naučni dokaz, ali postoji neki smisao u svemu tome i opet treba biti toga svestan i onda kad je taj period da si malo opušteniji, eto kako ćeš sebe da hakuješ, nije loša ideja. Probajte sve ovo, nešto će biti za vas, nešto neće, u svakom slučaju nadam se da vam barem nešto može koristiti i da eto, da je ovo bilo u pravom trenutku za prave ljude. Što se tiče kanala, malu pauzu pravim sa Superhuman i u kući, treba mi nova energija sa kojom ću da krenem u novoj godini. Očekujem svašta od sebe i osjećam da je ovo 2022. godina kada će se najviše toga promeniti, ali da će najviše toga i nastati u sledećoj godini. Tako da ono, negde dosta sam sad na planini, dosta sam u nekom ono bleja fazonu da bi se ta energija akumulirala i onda bang, jedva čekam to, a i naravno vi ćete biti uključeni. Jako sam ponosan na sve što je nastalo, na ovih verovatno 200 videa koji imamo na kanalu, na Superhuman, na celu tu ekipu koja je u tom fazonu i sve ostalo, tako da ono, znate i sami, treba da uključite notifikacije, treba da se pretplatite na ovaj kanal, znate kako se uključuju notifikacije. I osim toga, zapratite me na Instagramu, svašta se tu događa ovih dana, ja vas sad pozdravljam, idem da se najedem da me pukne seljački ston, da ono da ne pričam ništa, čuku vremena, a pozdravljam vas, binžujte po kanalu i vidimo se ovih dana. Ćao, čao!